Pošto kod nas ništa ne ide kako treba, mi da se pozdravimo. Prvo Slađana, zdravo. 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 Evo, vi ste se rukovali, upoznali ste se. Da ti kažem, upoznao sam ti i ja sa nekim. Nemoj sad samo ti mene da upoznaš sa tim što radiš. Imaš piće bez alkohola. Bez alkohola, rekao nam profesor. Hvala ti puno, a vas dve izvolite, uživajte. Dobrodošle. E? E. Prvo, pošto je Milena bila kod mene već jednom, da ti kažem, a meni je drago da i tebe sad vidim. Po prvi put si ovdje kod nas u studiju. Drago. Ima puno razloga zbog kojih smo... Ja sam ekskluziva. O, tako, kako ne? Da ima jedna... Ja se, nećemo o tim pesmama, kaže, to se sad ne pavi, iako je petak, ali dobro. Prvo da vam čestitam za ovu nagradu koju ste dobili. Bio je festival, gde je bio festival? Festival je u Podgorici bio. U Podgorici? Ruta. Da. Već druga godina, to je festival regionalni koji se u stvari održava u više gradova bivše juge, da, što se danas kaže u regionu. U regionu. I Trpele dobile nagradu. Pa ne baš da smo dobile nagradu, zapravo taj festival nije takmičarskog karaktera. To je jedinstveni model festivala, osnovan je pre dve godine, 2019. godine zapravo, dve i po godine, ali COVID nas je omeo da baš svuda gostujemo i neki festivali su i preskočeni, a Podgorica je ove godine po drugi put bila domaćin i sve one predrasude o Crnogorcima, kakvi su domaćini. Ma nema, to nikakve veze. Svi ljudi koji odu u Podgoricu znaju koliko se mi lepo družimo i kako, na kako dobar prijem dođeš kad dođeš iz Beograda. Predivno, božanstveno je bilo, mogu da kažem. I mi imamo puno publike. Evo, još uvek smo pod utiscima, doživjeli smo stajeće ovacije, onako to da. Je... Slađa je doživjela na otvorenoj sceni aplauz za Slađinu glumu i njenu ulogu. Kako se zove uloga? Neranđa. Ovako, ovo je moja draga Kupina. Ti si Neranđa, a ti si Kupina. E, ajmo samo da kažemo gledocima. Oni već znaju, pričali smo to, ali da ih podsjetimo samo. Aha. Prvo, ovo je jedna od najboljih predstava Beogradskog dramskog pozorišta. Ja neću sad, ne znam tačno godina, ali jedna je od najdugovečnijih predstava. Pa, stotu smo imali krajem prošle godine. Ovo je deveta godina igranja. I što se tiče bivših režima pozorišta, to je našeg. Preživjela sve režime. Preživjela je sve režime. Znači, kad se to desi, znači da je dobro. Teške su, retke su stvari koje preživjela sve režime. Uskakanja su bila razna. Marija Milenković, koja inače dobila Sterinu nagradu za pokret, draga je naša koleginica i profesorka na FDU, ona je ovog puta uskakala u ulogu umjesto Milice Zarezi, u ulogu Višnje. Inače, u sve uloge uskakala. Da. Ono što je bitno da kažemo, apsolutno nije tema koja je vesela i lahorasta. U pitanju je koji broj žena? Ja stalno kažem sedam žena koje su preživjele porodično nasilje. Zbog tog i takvog nasilja, one se na kraju odlučuju da nekako se odbrane, pa izvrše nasilje i ubiju svoje partnere i potom, kao neprepoznate kao žrtve, budu osuđene na dugogodišnju robiju. Tako je. U pitanju je različitih pet životnih situacija, različitih pet psiholoških profila žena, sedam, i jedna sjajna predstava koja priča o jednom teškoj životnoj stvari, ali na vrlo ponekad duhovit, komičan, ironičan način. Ja kažem, evo, pohvalit ću se opet, treći put sam je gledao i treći put iznova se oduševljavao o onome što mi radi. Ti igraš studentkinju, je li tako? Ja igram studentkinju, da, koja je zaljubljena u profesora, koji je 36 godina stariji i tako dalje i tako dalje. Znači, da igram taj jedan intelektualni sloj. Mislim, važno je to reći, to napomenuti, da se takve stvari dešavaju i u najnižim i najvišim slojevima društva, u svim. I što bi rekao moj lik, svakome može to da se desi. I meni koja sam apsolvent anglistike i tamo nekoj seljanci koja ne ume da sebere dva i dva, i svi smo pred sudom isti, svi smo u životu isti. Znači, stvarno svakome može da se desi. Ali ono što si ti napomenuo, ja bih voljela da podsjetim tebe i gledaoce, jeste taj duhovit moment koji u stvari održava duh te predstave, bez koga ne bi ono tragično bilo toliko tragično, i koji daje oduška gledaocu i omogućava mu da da uživa u toj predstavi, iako apsolutno nije stvar u kojoj treba da se u isto vrijeme poistoveti, ali u isto vrijeme da može da gleda sa strane, znači da može nešto i da nauči gledajući sa strane, a i da doživi katarzu. Znači, zaista
tandem Milena De Polo i Boban Skerlić, koji su zajedno pisali, a Boban Hoće li biti tog filma? A pričaćemo o tome na kraju. I svi bi to voleli. A ti igraš, ti igraš stariju sestru... Dijametralno suprotno, zapravo od Milenina lika. Ona igra, ona igra taj jedan kulturni sloj društva, gde se isto nasilje dešava kao, evo i kod tebe. Koga igraš? Igram Neranđu, to je žena iz pasivnih krajeva. Zapravo završila je, i ona ima neko obrazovanje, završila je srednju tehničku školu, kako ona kaže, ali se nikad nije bavila tim poslom, naravno odmah se udala. I sticam okolnosti. Nije trebala ona, trebala sestra, ali da li nju? Da. Onda je došlo, da. Ona se udala zapravo, onda je muž oterao, pa se ona vratila kod njenih i vrlo brzo se ponovo udala, to jest njeni su je udali, jer je ona bila zapravo bruka za porodicu dva puta. Jel veruješ sad dok ti to pričaš? Ja sve vreme, kao neko ko je gledao predstavu, gledam u tebe i malo ovako se osmeve, malo igraš tragikomičnu ulogu koja je toliko stvarno divljiva. I ovo na jednom intelektualnom, ali ovo na jednom suštinsko-životnom nivou. Ta žena jednostavno nikada nije u životu imala neku, nije slobodno izražavala svoje mišljenje. Zapravo ona nije imala ni želja, niti mogućnosti, rasla je u takvim sredinama. Recimo, moj lik kaže u Trpelama, kao u početku to i nije bilo nasilje, to je bilo normalno, kao kod mojih, kao u komšiluku, kao kod svakog što se dešava, to se dešava. A kaže, to su bile normalne batine. A kasnije je došlo do nasilja. Da, razlika između tih normalnih i nenormalnih batina, ali naše balkansko podneblje je tako da je ono... Kaže, nije imao tuko, ponekad me pomila, a ponekad me ćušne. To kaže Mira Karanović u Petri. Kaže, to je šamar. Ti igraš baš ženu iz tog. Ona je stvarno kao Petrija. Kao iz tog. Da. Dragoslav Mihajlović inače gledao i nju od... Oduševio se ovaj tim, jer je to taj Mile. Dragoslav Mihajlović je da bi oduševio. Ta patnja, ta sudbina, to mi je život odelio, treba se pomirim s tim. Da, pristajem na sve, prvo me roditelji upućuju kako treba da živim, šta treba da radim u životu, a onda slušam bez pogovora svog muža i trpim. I trpiš. Navikla sam da trpim i to tako ide i ona smatra da je to njena zla sudbina koju prosto mora da prati. Dodelio je život, jer je Bog voli pa da iskleše to tako, nekako ljudi ponekad pomisle. Međutim, taj šamar i te ćuške dolaze do ozbiljnih batina, mislim, kasnije dovode do ozbiljnih batina, a onda zaista dovode do katastrofe, mislim, do kulminacije. Toliko kulminira da se na kraju zaista mora da se završi radično. Ja sam primetio jedan taj rediteljski deo, sad me vi ispravite ako nije tako, da se nekako apostrofira da posle prvog šamara ne postoji situacija da će biti bolje. Nikada. I nekako preporučujete publici, čini mi se, i gledateljkama i svima onima koji dođu, da kada se to desi, naravoučenije nikada neće biti. Mora odmah da se oglasi prvi stepen uzbune i da se reaguje. Jer to definitivno ima tendenciju samopogoršanja. Briši glavom bez obzira. Da, glavom bez obzira jer dolazi neminovno. Paljba. Ajde da kažemo samo, pored, ti igraš studentkinju koja se zaljubljuje u svog starijeg profesora. Da. Ti igraš ženu iz tog miljena. Pa sad zna, ono socijalnog društva. Imamo, pored vas su Danica Ristovski. Ona igra isto tako. Higijeničarku. Ona igra također jednu fantastičnu ulogu. Romkinju higijeničarku. Koja isto tako nekako u svom životnom miljeu misli da... Može i tako, možda tako treba, samo da mi ne uzme kuću. Ja ću malo da citiram Slađanju. Znači, Danica ima to božanstveno kad kaže, muško šta ćeš? Muško šta ćeš? Polupa, ona kupila od toga što je radila, izrađivala sa strane. Kupila crep da kuću pokriju. Pošto stalno želi. 3.500 crepovi, sve je polupa. Jer kao kako ti da zarađuješ kao pored mene. Ali muško šta ćeš. Sve je polupao, muško šta ćeš. A Slađa ima božanstvenu, tu evo, scena se upravo dešava kad kaže desio mu se nož u grlo. Ne slučajno pa... Jer ona stvarno nije, ona zaista nije imala tu svest, ta njena Neranđa, ona je inače malo besvesna. Ona zaista nije imala svest, ona je samo bila u fazonu da spasem živu glavu i u stvari nju je to dete
Da nije ovo bilo trudno, možda ne bi se uopšte ni imala svest o tome da treba se brani. A pored njih, tu su Nataša Marković. Nataša Marković igra jednu prosječnu devojku koja je došla iz unutrašnjosti u Beogradu. Mama je žela da upiše ekonomiju, ali ona volela frizerski zanat. Tako vredna, zanimljiva. Ali se onda desi da dođe taj drugarici neki i tu se zaplete ta sudbina. Ivana Nikolić, koja je moderna jedna devojka koja drži kafić i tako, ima sve ortake iz kraja i sve to bilo okej dok nije doživjela nasilje, u smislu progon, pa onda nasilje i nemogućnost da ti u stvari to nasilje prijeviš kao nasilje, jer te u stvari niko za sad nije ni pipnuo. Samo te prati i samo te pritiska. Ono što hoću da kažem gledacima, treba da dođe da pogledaju. Obavezno. 20. i 21. ovog meseca imamo sljedeće izvođenja. Da. Ne. 26. i 27. Pomešala sam sa Ružni prljivi zli. Znam da si fan ove predstave. Ajde, prvi put kada sam htio da dođeš ovdje kod nas u emisiju, bilo je posle predstave Ružni prljivi zli. I jednu i drugu predstavu sam gledao više puta. Znam. I moram da ti kažem da je predstava Ružni prljavi i zli nešto što uđeš u pozorište i onda te zaokupi sa svih strana i ne znaš šta ti se dešava, a sve vidiš i sve ti je fenomenalno. Kao u najboljoj filmskoj produkciji. Tako mi izgleda. Ti igraš jednu karikaturu. Pa opet karikature. Dve olupane sestre. Ne, to je... Kao iz Alan Forda. Ja mogu da kažem da je za to najzaslužnija zapravo moja mlađa koleginica Vanja Nenadić. Ona je zapravo imala tu ideju, jer se ti likovi jedino onako iz filma baš onako dijametralno super, mislim, razlikuju od onih iz filma. Ove su bile tako, one su vrlo malo imale pokreta i one su bile kao neke SS-ovke, vrlo maliciozne, a dok je Vanja to želela da razigra i tako, ja sam bila prvo skeptična, tipa možda je tumač, ali shvatili smo da je to Ružni prljavi zli, da su oni takvi i to je sjajno prošlo kod publike. Jedan od duhovitih momenata u toj predstavi, iako je sve onako van serijski, pogotovo gospodin Grabarić, pa onda i svi vi ostali za njim koji igrate kao jedan sat. Ono što mi je bilo drago kada sam tebe vidio, sam te u azbuci naših života i baš si nekako i stalno mislim da nekako nedostaješ u tim televizijskim varijantama. Opet ti na tu temu. Pa ja na tu temu, kako? Izvini, prvo stavili godišnicu ovde. Ja na prosa ili godišnicu, i anđeli, i pričali se. Ja sad kažem, prvo posljedne tako divne uloge, da desi na malim ekranima i evo desi se. Eto, desi se, da, tako je, jedan minjončić. Minjončić, ali nema veze. Nema veze, tu sam ja, ma ne brinu. Jedna lepa serija, stvarno. Vidjet ćeš ti. Oće biti? Je li ima nešto da se vidi, što ne znam? Ne, pa ne mogu ja ništa da otkrivam. Zašto? Čula sam da se sprema i druga sezona, je li tako? Ja to znam, i zato sam nešto i htio da navučem vodu na tu vodenicu, ali ne da se, ne da se. I onda kad si me namigivao posle predstave, ovako ja se javim, ništa. Ako preko završila ulogu. I tebe sam vidio u nekim od popularnih serija sada. Mislim da igra Sudbine bila u pitanju. Pa dok, ali zašto ne? Da ti kažem nešto. Ja mislim da te neke serije koje imaju jedan visok postotak gledališta i jedno duži niz vremena upuzuju, da ima tu nešto što... Ipak to nije moja šolja čaja, kako bi je... Dobro, preskačem. Ja bih najavila mog brata Trag divljači. To smo pomenuli. Nismo. E, pa evo sad mogu da ti kažem. Uskoro će biti premijera, to je po romanima Živojina Pavlovića, kome je danas rođendan. Srećan rođendan. Sad ti kažem, Trag divljači, Sibinka je u pitanju. Sibinka je hit. Ona je jedna tračara, kaže... Tračara? Da, ona je jedna tračara i sve zna. U svakoj čorbi mi je rođio, zna sve što se dešava u kraju i... ko je, kako i zašto i ostalo. A novinar mladi koga igra Raša Bukvić, koji je došao tu, ona mu kaže da... On joj kaže, pa vi Sibinka sve znate više od policije. Ona njemu odgovori i kaže, to te čudi, rode. Informiši se malo, novinar. Pošto on... Da ti kažem, ovo i meni bilo uključeno. Ali posredno, ali posredno. Shvatio sam ja to. To sam sa Ljiljom Mrkić radila, ponosna sam na moju profesorku i mene, koliko smo... Ona me cedila, naravno, ali taj dijalekat je božanstven, taj timočki kraj uopšte, i to je genijalno kad kaže
Sibinka je tako malo šašava i žarki je obojena, jer ostali svet je uglavnom u tom triler fazonu, ceo film, jel da, sa osvrtom na prošlost našu, čuvenu, kad kažeš našu čuvenu, i ostalo. Aha, taj deo prošlosti, da, čuvena prošlost, mi toliko tih prošlosti imamo, te počinjemo da ih peglamo i razrešamo, da ne znam naša si mislija. Zanimljive su godine, zato što su 70. Te su i kostimi hit i to kad pogledaš glumce, baš to gledaju drugačije. Ali Sibinka je u jarkim bojama i širokom luku napravljena. Je li Sibinka iz Beograda negdje? Izvinite, a nekaj izvinite. Pa da, iz Vratarnice. I ona kad kaže, informiši se malo novinar, znači... Da, dobro, to čekamo, to nam je... A ima još nešto za novinara, on joj kaže, ne smeta vam da snimam, a voze se u crvenoj bubi. Ona kaže, no smeta, što mi smeta? I sad novinar stavi ovako tu, to je neki stari onaj magnetofon, a ona ga gleda magnetofon kao da je živa žaba. A, bravo. Pa, a sad danas... Koliko je to drugačije? Mi smo danas navikli na sve i svašta. Da, da. Nije nam uopšte. Čekajte, evo sad ću da uletim ovde na ovaj spisak, samo sad gledam pa da nešto... Felix? Felix je da. Da, da, dobro. I u Felixu sam igrala neku šašavu liku. Spasenija. Spasenija koja... Spasenija Krstanović. Znači, ta normalna ne može da bude nikako. Da, koja priziva duhove, razgovara sa mrtvima, baca tarot... Sve radnje radi. Pa da, bilo je vreme, stvarno, da nekako se sve onako raspusti i protegne. Mi smo ovdje danas došli da proslavimo ove trpele, spomenuli smo i ružne prljave i zle. Očekujemo se i sljedeći put. Idemo sad, samo da se pitam, jeste gledali nešto što niste radile? Niste radile, a nešto ste vidjeli i nešto biste da preporučite publici. Film, pozorište, muzika... Sad sam se namislila da ispriča ono što treba i ne izlazi iz formata, što bi rekla to Krstenija. Ne izlazi iz formata. Ne znam šta bih mogla da preporučim. Evo, Radović. Rome i Julija. Neki film je sve? Cement Beograd. A, Cement Beograd. Miki Krstović. Miki Krstović, van serijski glumac. Ja bih to preporučila. A moj film je sljedeći krat, mislim da je u postprodukciji već gotovi i da ga očekuju svi značajniji internacionalni festivali. Više od života. Više od života? U kom smislu treba da se desi više od života? Više od života. Ja igram majku divno, Denisu Muriću, Strahinji Dičanin. Da ti kažem kakva majka, takav sin. Denis Murić ti je jedan od najtalentovanih mladih. Igra Alexis Manenti, jedan od najboljih glumaca, zapravo je proglašen najboljim francuskim glumcem 2018. godine. Alexis Manenti, on je onako bio ekskluziva kod nas. Snimali smo u predivnim predelima u okolini Prokuplja. Samo nemojte da bude teško. Boško i Stanko, gde je Stanko? Stanko, ja mislim da negde radi nešto drugo. Od kada je se završio City, nismo sarađivali. Ali stvarno pričali Ivana Vujić ovde kad smo pričali o... Jasno. Ko što meni kažu kakve noge imaš, tako mi... Ivana Vujić bila ovde i bila je ta neka predstava Čarlama s Bogom. Mi smo tad bili statisti sa... U ateljeu. Da, statisti sa zadatkom i baš je juče pričala kako izađu svi i onda tad je bilo veliko vreme City-a. Onda izađemo i mi, izađemo i dobijemo aplauz na liki sa televizije pa tamo. Tako da, eto, vrti se neko vreme, mi sad ponovo radimo, ti ponovo snimaš, a ovi imaju neke značajne evropske uloge. Da vidim samo gde mi je bend, oni nešto se raspričali tamo, a ja hoću nešto, nećemo, prvo ćemo mi nešto mojim drugaricama ovdje da ociramo, pa ćemo da imamo. Jelena, evo ja imam, šta imamo od pesama ponuđenih što nam je ostalo? Trenutno ništa, ali ajmo... Ajde neku baladu. Ovo 100% nije bilo. Magazin neka... Oćemo. Annie Lennox, pesma Why, jedna od najboljih belih pevačica. Tako da, hvala puno što se opet da dođete. I opet me nešto pita i opet ćete. Doći ću. I mene. Ja ću možda da ti odgovorim, a možda i neću. Možda i neću, ali da ti kažem, sve dok je osmih na licu, šta god da se desi, dobro je.